Ako niste odlučili gde ćete na odmor ove godine, Srbija je najlepša. Goran Vet vam preporučuje apartmane Milina u Sokobanji. Ulica Knjaževačka broj 3 u blizini hotela Sunce. Obezbeđenim parking prostorom. Vrhunska usluga, ljubazno osoblje, odmor za nezaborav. Apartmani Milina sa dnevnim boravkom, dve spavaće sobe, kuhinjom i trpezarijom i onim što je najvažnije, sa najlepšim pogledom. Za zainteresovane omogućena upotreba bazena i etno kutka. Oaza mira na 600 metara od centra. Rezervišite mesto za odmor koji se pamti, apartmani Milina u Sokobanji. Telefon za informacije 063 412 652. Apartmani Milina.